Zdravo svima dragi prijatelji kolekcionari, evo jednog klipa koji je klasična komercijala. Tiče se živih sličica, setova, živih sličica, fudbalskih. Nešto toga ćemo vam prikazati. Idemo sa ovim. Euro 84, Francuska, set u kome se nalazi 110 živih sličica, par duplikata. Važno je istaći sledeće, da su sve sličice u fantastičnom stanju. Moje su iz nekog perioda skupljanja. Svaku sam pažljivo birao i svaka je u stanju glanc ili mint, kako god hoćete. Tako da pogledajte jednu za drugu. Evo, 1, 5, 9. Brojeve vidite, tako da sličice su namenjene za prodaju. I ja procenjujem vrednost svake pojedinačno od ovih sličica u ovakvom stanju između 2 i 5 eura po primjerku. Dobro pogledajte. Dugo sam u ovom sportu, može se reći da sam vrhunski profesionalac, što znači da odlično znam o čemu govorim. Bolje stanje od ovoga je gotovo nemoguće pronaći na tržištu. Znači svaka, ali bukvalno svaka je pažljivo birana kako bi bila savršena, perfektna. Tako da, dobro pogledajte. Ako nekog bude zanimalo, možete me kontaktirati. Mora da vam bude jasno da sam surovi profesionalac. Objektivnijeg igrača od mene teško da ćete naći na prostoru bivše SFRJ. Dakle, ništa ne uvaljujem, posjedujem ja i lošije sličice od ovih, ali ove su, vrh. Meni su naravno sve duple, a nekog će usrećiti maksimalno. Ali maksimalno. Dobro pogledajte svaku, trudit ću se da to brzo prikažem, da ne traje u nedogled klip. Cena celog ovog seta bi bila 250 eura. Što se pojedinačne prodaje tiče, ako ne bude bilo zainteresovanih, ja ne volim aukcije, ali daću ih nekom poznaniku da ih pusti po početnoj ceni od 99 dinara, pa ćete se onda nadmetati na aukcijama za njih, pa kako bude bilo. Ovo je štampa ovakva, ništa nije oštećeno. Nadam se da dobro vidite stanje. I svaki broj ponaosob, pa čak i te duple, evo, duplo grba, što je i dobro. Toni Schumacher.
Dakle, Karl-Heinz Rummenigge. Dobro me pratite. Ja sam ti Rummenigge ovog sporta. Znači, a jeste li razumeli? Svaka sličica, svaka od ovih navedenih 110 je u savršenom stanju. Savršeno. Znači, kao da ste je upravo izvadili iz kesice. Vremeplov, ljudi, 84. eto je tu pred vama. Imate sličice u mint stanju. Ne znam koliko ova kamera telefona sa koje snimamo to može da prikaže. Vidjet ćete na slikama, šta ja znam. Ovo bi zadovoljilo onog najperverznijeg kolekcionara mogućeg. Znači, svaka je zverski očuvan. Mogu vam reći da unapred zavidim kupcu ovih sličica, dobit će jedno pravo malo savršenstvo. Šta hoću da kažem? Ko zna, znaće da su ove sličice u ovakvom stanju dragocenost. Dugo sam ih čuvao, sad više nekako nemam potrebu za njima. Ići će vama. To je jedan mali deo sličica koju ću vam ja u narednom periodu ponuditi na prodaju. Svi mogući podaci za kontakt, Instagram, telefon bit će u ovom klipu. Možemo se čuti, ali nemate potrebe da me zovete samo da biste mi čuli glas. Ako me zato zovete, dovoljno je da gledate i moje klipove i čućete moj glas. Znači, ako ste zainteresovani, tu sam. To je to. Ja sam jedan od onih ljudi koji ne voli puno da komunicira, već voli da završava poslove. Ako ste za posao, tu sam. Javite se. Ako niste, nema veze. Tu smo, družimo se. Još jednom, sličice su čisto savršenstvo. Evo i dupli grb Škotske. Mislim da je cena zaista u skladu sa očuvanošću sasvim korektna. To je bilo to. 110 sličica. Ovih pred vama. Čujemo se. Pozdrav.